Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Slani rolat i za to su mi potrebna dva lista veća oblande. Rolat koji se stvarno brzo pravi sa mesom, napravite i zamrznete i po potrebi pržite. Znači kao predjelo je veoma ukusno i brzo se pravi. Na mom kanalu već imam jedan pohovani rolat posni za posne slave ili ko već posti. A ovo je danas rolat sa mesom. Napravite, zamrznite, isečete, ispohujete i imate vrlo brzo spremljen rolat. Za početak ću staviti jednu kockicu ili ovako jednu kašiku margarina, maslaca. Znači šta god vi koristite, to ćete staviti. Ovdje sam pripremila jednu glavicu crnog luka iseckanu. I to ću staviti odmah u puder ili margarin. I pripremila sam 4 čena belog luka i seckala. 4 do 5 čena belog luka možete staviti, zavisi od veličine. I sada ću to lepo da propržim kratko, jedno možda 5 minuta. Crni i beli luka sam propržila, možda jedno 5 minuta. Da omekša i ovako da dobije zlatno-žutu boju. I sada ću dodati mlevenog mesa. Od 400 do 500 grama mlevenog mesa vam treba. Ja ovdje imam mešano meso i svinsko i juneće. Možete samo juneće, samo svinsko. I to ću sada lepo da propržim. Da se meso malo uprži sa lukom. Ja ću dodati jednu ovako nepunu šolju blanširanog spanaća ili blitve obarenog u slanoj vodi, možda samo jedno 2 minuta da omekša. Jedna veza manja blitve ili oko 150 do 200 grama spanaća. Spanać sam malo propržila sa mesom i dodat ću jednu šoljicu. Ovo ja imam ove šoljice od kafe ili od 200 ml. Obarenog pirinča. Pirinač ćete pre toga da obarite u slanoj vodi. Kratko ću ovo da propržim. Stavit ću malo bibera. Dodat ću malo suvog začina. Sada ćete vi sve po ukusu da solite. Ako suvi začin ne koristite, stavit ćete samo so. I dodat ću so. Da se proprži kratko, jedno 2-3 minuta sa pirinčem i smesa je gotova. Ova dva lista oblande sam stavila između mokre krpe, ali ne dugo, jer ću oblandu sa vrućim filom filovati. Sama će po sebi da omekša. U ovu smesu ću dodati i 2 jaja, s tim što ću sada brzinski da to sve mešam, da sjedinim. I sada ću da filujem oblandu. Znači ovaj fil ćete podeliti na 2 dela i polovina fila ide na jedan list. Oblanda je omekšala i sad ću da je uvijem u rolat. I uvit ću u foliju. Ovako pripremljene oblande stavit ću na zamrzivač. Najbolje je da napravite dan ili 2-3 dana, ali najmanje 2-3 sata bi trebalo da stoji u zamrzivaču. I odstajala je malo na sobnu temperaturu, jedno 10 minuta da bi mogli lakše da isečete i onda ćete da sečete na jednake parčiće. Sada kada sam isekla ovako oblandu, prvo ću je stavljati u brašno i dok ja ovako pripremim oblandu, ja sam uključila da se ulje ugreva. Znači prvo ide u brašno, ono klasično pohovanje, pa onda jaja i presle. Ulje se ugrelo, stavit ću kad ovako porumene sa jedne strane, dobiju zlatno-žutu boju, okrenete ih na drugu stranu. Ja bih spržila sve sa druge strane i izvadit ih u jednu rešetkastu posudu da se ocede. Evo, od jednog rolata, od jednog lista oblande imate ovako jednu punu činiju. Ja
Drugi rolat nisam izvadila, sačekat ću nekom drugom prilikom, ću da ispržim. I evo to je jedan moj predlog, može za predjelo, može uz glavno jelo kao prilog. Kao što sam već i napomenula, ko post imate na mom kanalu, isto pohovanu posnu oblan. Probajte, napravite, evo ja ću vam sada pokazati i presek kako ovo izgleda unutra. Još je vruće, jedna ukusna i brza i laka za pravljenje. Nadam se da će vam se svidjeti moj današnji predlog. Želim vam svako dobro i prijatno do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!